šta ako si najbolji svih vremena? Ne interesuje me što nisi imao sreće. Misliš da si bolji zato što si bogatiji? Koga briga što si popularniji? Ti ćeš da mi kažeš šta je dobro. Ko ti daje za pravo da govoriš šta je loše? Nevažno je ko si, nebitno je šta si. Jer jedni veruju da njihovo pravo na pobedu leži u sudbini, a drugi su ubeđeni da njihovo pravo na pobede leži u pravdi, u meču u kojem će se nastaviti pisanje istorije ili će se ona menjati. Dobrodošli na San Siro, dom finala Lige šampiona 2016. i meč Real Madrid-Atletico Madrid.